Veliki pozdrav svima bratići moji, dobrodošli u novi Russian Fishing video. Evo nas ovdje na Oldburgu i prelep je zalazak sunca, nekako zaista mi se sviđa, pogotovo ovdje na Oldburgu je uvijek lijepo kad je zalazak sunca, tako da pripremamo se danas da pecamo ila. Inače radi ovaj spot, 35-58. I vidim tu mnogi pecaju, tako da rekao zašto mi ne bi otišli da probamo. Uglavnom, sad ćemo da odemo na ovaj spot i pripremio sam sve što treba. Ne treba nešto specijalno, ali ono, eto da moramo da odemo pripremljeni. Tako da, danas ćemo upotrebiti jednu malo drugačiju strategiju. Znači, pecat ćemo ovdje, ali neću uključivati lampu, znači neću koristiti camping light, znači neću ništa koristiti, tako da pre nego što zabacim obavezno lupite jedan veliki like, idemo do 140 lajkova na ovom klipu, braćo moja, odmah udajte po lajku, da što pre dođemo do 140 lajkova, da bi nas YouTube gurnuo u recommended, tako da što više ljudi vidi ovaj video. Uglavnom, evo nas ovdje, znači 35-58 i bacamo ovdje, samo da vidimo na koliko metara, 7 metara nam je klip, ok, ajmo ovako. Prvi štap je tu, znači prvi štap je na meso. Koristimo loop rig sa ovim C-lead olovom. Znači ovo olovo nam koristi da se lakše riba sama zakači, znači kad uzme. 7,8 kila leader, fluorocarbon 40 cm, large jedan udica i piece of fish, znači kao bait. Na drugom štapu imamo sve to isto, samo nightcrawlera. Ok. Da li će biti oblačno? Mislim da neće, ali nema veze. I na trećem štapu imamo isto meso. Tako da bacamo ovdje ovako. Ok. To je to, braću moja. Možda nećete vidjeti sve najbolje. Zato što nisam uključio lampu, ali nema veze. Sad je nama samo da čekamo. I da vidimo da li ćemo da izvadimo nekog ila. Ja sam ovdje pecao nešto. Ovo mi je ostalo što sam pecao na amberu, ali ovdje sam izvadio jednog ila. Pre nekih sat i po do dva sata. Tako da, bukvalno iz prnje sam zabacio i eto, zakačio se jedan. Tako da ćemo vidjeti večeras da li će se nešto još zakačiti. Vidimo da je vreme lepo, znači nije kišavito, tako da... nije baš idealno za il, ali okej, verovatno će doći. Tako da, malo smo popili čaja da se ugrijemo, mada nije nešto ni hladno, ali dobro. I nekako mi je malo ovako čudno da pecam kada nema svetla. Ali, dobro, naviknut ćemo se samo ako bude htio ili da dođe. Tako da, to je to, braćo moja. Mi možemo malo da kopamo ovako umeđu vremenu dok ne čujemo da zvane štapovi. Evo imamo 19 vormova. Znači, nekad mi da ovako vormove, nekad mi da... Nisam valjda potrošio čaj, brate. Nekad mi da... Nightcrawler i wormove, nekad mi da cockchafer larve, nekad mole cricket, znači sve zavisi. Ali najviše volim kad mi da mole cricket, znači to mi je omiljena stvar. I cockchafer larve naravno. To mi je ono nešto najbolje. Pošto će mi trebati za sturgione. Vidite da je magla. Znači uključio sam maglu da se ovo lijepo vidi. I stvarno, prelepo je kad se magla uključi. Znači nekad zna da smeta. Ali uglavnom ja volim ovako da mi je uključena magla, pogotovo kad je u pitanju Oldburg, jer daje mu neku drugu dimenziju, znači kao da ste na nekom drugom mestu, brate, kao da to nije Oldburg. Tako da, ne znam, previše mi se sviđa. Uglavnom, evo imamo prvi udarac, braću moja, znači 23, nešto je uzelo, koliko ja vidim. Da, uzelo je nešto. Evo ga. Il. Opa, evo ga prvi, braćo moja. Kilo i 700. Opa, idemo, matori. Kilo i 715 grama il. Brate moj. Ne mogu da verujem. Ajde ovako iz zooma malo da je screenshotujemo. Opa, to je to. Il, kilo i 700. Znači, bukvalno nije ni ponoć, a već smo zakačili jednog lepog ila. Tako da, ovo mi sve miriše na dobro. Evo ga. Baš je lepo, brate. Kilo i 700. Super, super. Evo ga i drugi udarac. Šta je ovo? Šta se dešava, brate? Ajde vidimo šta je ovo ovdje. Evo, ovo nije il. Ovo je common roach, brate. 385 grama. Ali dobro, mislim, ono. Ja sam zadovoljan. Što se tiče toga, znači, bukvalno nismo ni došli do ponoći, a već imamo jednog ila. I to je super. Znači, to je odlično. To najviše volim kad pecam il.
Inače, moje pecanje ili nije bilo nešto toliko uspešno u posljednje vreme. Ovaj, nisam ga nešto puno ni pecao, ali ono, kažem vam, nije nešto toliko uspešno. Tako da, ovaj, inače, ako se za noć uhvati 2 do 3 ila, mislim da je to čak uspešno pecanje, jer il nije riba koja dolazi stalno, nego kad dođe, dođe. Tako da, ovaj, mi smo već na jednog uhvatili, tako da ono, verovatno ćemo uhvatiti bar još jednog. Ako to bude tako, bit će odlično. Uglavnom, ajde, da ne pričam ja puno, idemo da iskopamo još malo ovdje ovako. I iskopali smo u dung beetle larvu. Znači, ovo trenutno ne znam na šta radi novo, ali ovaj, kad bude proradilo, znači toliko sam ih iskopao da ne znam šta ću s njima, brate. Bukvalno. Znači, imam da se napecam do bola. Ok, znači prvi nam je il došao na meso i vidjet ćemo šta će... Na što će drugi da nam dođe? I da li će uopšte da nam dođe? Energija se vratila, možemo ponovo da kopamo. Ajmo da vidimo. Kokšafer larva, idemo, matori. Jesi ružna, brate. Podsjeća me na jednog lika. Ne bih da mu spominjem ime, ali dobro. Ovaj, nećemo imenovati. Ali baš ružna, znači baš je previše ružna. Opa, opa, evo ih udarci. Opa. Dobri udarci, dobri udarci. Ajmo da vidimo da li će da se realizuju. Na Nightcrawlera, tako da može da bude svašta. Ali se nadam da će biti il. To je to, to je to. Ajde, uzmi ga, uzmi ga. Uzmi ga, molim te. Znači, već smo blizu 2 ujutru. Tako da, idealno vrijeme. Brate moj. Šta je ovo, čoveče? Common carp. What? Da li me spreda neko, brate? Common carp. Nemoguće, brate. Au. Definitivno se ovome nisam nadao. Ali dobro. Rekao, gledaj sad, neki il od 4 kila, brate. Kad ono common carp. Au. Neverovatno, zaista. Okej, okay, ništa, nastavljamo dalje. Znači, 2 sata ujutru. Imamo još nekih 2-3 sata otprilike fore da probamo, da vidimo da li će nešto dođe. Gledajte kako je lepo nebo. Prepuno zvezda. Evo ih ova sazvežđa. Prelepo, zaista. Tako da, sad ćemo da vidimo da li će imam još nešto doći. Mogu da iskopamo još malo. Da vidimo gdje su nam ovi... Mol kriketi. Da li će da nam da neki. Još jedna larva, opa, može. Ide na mana kod ovog kopanja, nešto trošite previše čaja da biste povratili energiju. Ali dobro, mislim, nešto mora da se troši. Ok, braćo moje, jutro je svanulo i za jedno večer smo upecali jednog ila. Kažem vam, nije loše zato što, ono, bitno je da upecamo bar jednog. Tako da, probat ćemo opet naravno, pošto je ovo drugi video, mislim da je drugi video u potrazi za ilom. Biće naravno i treći video, tako da u ovom videu smo upecali jednog, što, kažem vam, nije loše. Imao sam još jedan udarac, ali taj udarac se nije realizovao, negde oko 5 sati ujutru. Uglavnom, to je to. Ajmo da vidimo koliko smo zaradili skillera od ovog jednog ila. I ono, ovaj, bilo je sasvim zanimljivo. Meni je zanimljivo, znači uvijek kad pecam ila. Ajmo da vidimo što imamo u kafeu. U kafeu ništa specijalno. E, imate ovdje 7 komada 300 grama white brim, to je dobro. Black carp, dobro, to je već peterivanje, ali dobro. Okej. Okay.
Evo nas u fish marketu, znači od ovog jela smo uzeli 30 silvera, što nije loše, mislim ono, okej je. Znači, uhvatili smo i common carpa i common roacha, 40 silvera. Kad bi došlo više jelova, naravno bilo bi više, ali dobro, ili se ne peca zbog silvera. Uglavnom, braću moja, to je to, hvala vam što gledali ovaj video, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, pratite me na Instagramu. I to je to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!